Dame i gospodo, pre nekoliko dana napustio nas je iznenadno i šokantno jedan sjajni pisac i jedan još sjajniji čovek, Dejan Tiago Stanković. Razgovarali smo u ovoj emisiji sa njim nekoliko puta o njegovim knjigama, o njegovom pogledu na Srbiju iz Lisabona. Uvek je govorio otvoreno, zanimljivo, duhovito. Bilo ga je uživanje i čitati, i slušati, i biti u njegovom društvu. Želili smo sad to da se večeras od našeg čestog i dragog gosta oprostimo jednim malim podsjećanjem na njegova gostovanja. A mnogi od vas koji nisu imali sreću da lično upoznaju Dejana, to će u godinama i decenijama pred nama moći da učine na tri divna načina. Estoril, Zamalek i Odakle sam bila, više nisam. Naš analitičar večeras ima šifru DTS. Pisac i prevodilac Dejan Tiago Stanković! Dobro večer, simpatični. Dejane, tvoj roman Estoril hit je u Srbiji, hit je u Portugalu. Uskoro će moći da se čita i na engleskom govornom području i u Rusiji. Ja, recimo, priznajem, nisam čitao, pa vredi li čitati ili da čekam ekranizaciju? Pa sad ja ne znam koliko ti voliš. Ja sam odmah znao da ti nisi čitao, tako mi ličiš ko neko ko ne čita mnogo. I onda sam ti dono knjigu i sad, ili za sledeći put kad me budeš zvao, da ne bude ovog zezanja kao ja nisam čitao nešto, nego ili ti pročitaš ili daš tašti i ona pročita pa ti prepriča. Hoćeš tašti ili tebi da podsvetim? Može meni, pa ću ja dati tašti. Ajde, baš. Evo, lepe emotivne scene. Eto, to je velika ljubav, da. Ja ti se unapred zahvaljujem. Sa zadovoljstvom ću pročitati tvoj roman Tašti. Kome drugom? Dami i gospodo, naš gost večeras, pisac je romana Zamalek u izdanju Lagune. Ha, kako ga predstaviti? Ivo Andrić, 21. veka. Ne, pardon, to je Marko Vidojković. A ovaj, ajde kažemo, recimo, srpski Saramago, Dejan Tiago Stanković. Wow. Ta-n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 a. Ili hoćeš da budeš možda portugalski Dobrica Ćosić? Mislim, meni je sve jedno. Ne, hoću da budem... Koji hoćeš da budeš? Pa dobar sam ja ovako, kakav sam, ali bolji je Marko za Andrića, a ja za Saramaga, mada je Andrić bolji pisac. Dobro, dakle, srpski Saramago. Dejane, nakon romana Estoril, čija se radnja dešava u Portugalu, napisao si knjigu Zamalek, čija je radnja smeštana u Kairu. Pored svih elemenata romana, ova knjiga je delom i putopis. Na sjajan način upoznaš nas sa kulturom, sa mentalitetom tih ljudi. Vrlo je slikovita knjiga, bukvalno dok je čitamo, kao da možemo da vidimo sve te prizore, da osetimo sve te egzotične začine i mirise. Ali reci mi ipak, Saramago, da li će ti se radnja nekog romana dešavati u Srbiji? Pa jel mi nemamo lepu kulturu? Pa jel Beograd nema noćni život? Pa jel nemamo piramide i kamile? Stani. Prvo, puno pitanja. Puno ti hvala što si me toliko nahvalio. Mislim, moja mama nije toliko baš i tata me ne hvale toliko. Ja kao pišem o gradovima i o ljudima i onda mi sam kao pisao prvo ono gde sam živeo, pa sam počeo nešto u Beogradu, pa mi uleteo taj Kairo, pa sam tamo provodio neko vreme, pa ću sad da se vratim Beogradu. Jer Beograd, možda neće biti putopis za Beograd, pošto kao poznajem sve živo. Da. Ali ovo je putopisno u smislu da mora puno da se objasni o Kairu, to je jedno specifično mesto na svetu, pa da bi se nešto dogodilo, da bi se objasnila šta tamo sve može da se dogodi, mora se objasni kako to sve tamo izgleda, što je vrlo čudno nama. Dakle, tebi se dopada roman Zamalek? Izvrsno. To još nismo praktikovali. Dovedemo pisa i pa kako ti se sviđa? Mi dobar roman, divan je roman, div, odličan. Glavni lik ovog romana je žena. Da li je to tačno? Živa, istina, živa žena. Ali to je zato što je u tom Kairu mnogo zeznuto biti žena. To je jedno jako nezgodno mesto bude žena. I ja to u početku mi se mnogo dopalo, onda kad su ove moje prijateljice s kojim sam samo družio, ja sam tamo bio kod nekih naših, moje kume i kuma, i pa i ove naše, uglavnom žene koje one tamo sede, ne rade, onda su one meni pričale kako je tamo ženama i onda shvatiš da je mnogo zeznuto kad si žena u Kairu. I to je onda interesantniji stav. Glavni lik je žena koja priča. Pa ona je u stvari pisana po nekoliko... Ja sam slušao priče tih žena tamo. One su... I one pričaju kako oni to sve doživljavaju, pa su mi pričali, ja sam to sve sklopio u jednu i bilo mi logično da bude ženski glas. Žene inače rado vole da pričaju i da se otvaraju u Dejanu Tiago Stankoviću. I evo pozdrav svim ženama. Tako, svim ženama koje se otvaraju u Dejanu Tiago. Dajte mu materijala. Pa ne znam da će sledeće biti ženski. Ovo je baš kao mislim za žene. I čitalac prati roman kroz prizmu te žene. A kako je tebi kao pisu bilo da uđeš u ulogu žene? Bilo me strah da će počnu da dobijem neki hormonalni poremećaj od toliko napornika.
krenu grudi, međutim nisu, nego je sam ja pisao sve gde treba, otišao sam, a ja napišem otišla sam. Znaš šta, ja imam, kad dođem u Beograd, pa ja se onda mnogo družim sa mojim mamom i tatom, i onda tata, kad pričamo o politici, ja kad god počne neku priču i krenem da mu pričam šta se događa, on me kaže, ma budala! I posle više neće uopšte priča sa mnom. Tako da mi je baš drago da ovde možemo da pričamo, a recimo, kad je žensko, onda kaže, ma guska. A kad je neka u Idurma, on kaže, ma majmunska poslaka. Iz prelepog Lisabona javlja nam se naš pisac Dejan Tiago Stanković. Boa noć, Dejan! Zdravo, Zorane. Zdravo, otačbino. Jeste lep Lisabon, zato sam izašao ovde na krov da vam pokažem kako je lepo. Od 15. marta na Facebook profilu objavljuješ svoj dnevnik izolacije. U njemu, između ostalog, pišeš da u Portugalu ima više zaraženih nego u Srbiji, međutim, vlasti se tamo ponašaju staloženije. Niko ne šizi po medijima, niko ne plače, niko ne moljaka. Pa kakva je to onda vlast, Stanković? To uopšte nije uzbudljivo. Ovde se vlast ponaša prilično odgovorno, jer su oni dugo imali diktaturu koja je bila jako neprijatna i ostala je svima u lošoj uspomeni i sada na svaki način pokušavaju da ovo što rade ne liči na diktaturu i sve vreme insistiraju na tome da u sve mere demokratija i ljudska prava neće biti ugrožena. Kako se, recimo na portugalskom, kaže ovo će proći, kao što sve prolazi? Pa, to ovako ide. Isto pasa como tudo. Talvez passemos a respeitar mais a vida e uns aos outros. Talvez passemos a amar mais e a odiar menos. Talvez passemos a ser mais sinceros e menos fantomineiros. Esperemos que seja assim.